Ko bi rekao da smo u drugoj polovini januara, evo nas u domaćinstvu Dragana Živkovića ovde u Novim Karlovcima, a toplo kao u martu, u aprilu, sunce. Dragane, kako izgleda pšenica? Jeste obilazili ovih dana vaše polje? Pa jesam, obilazio sam. Pšenica izgleda dosta dobro, međutim pojavilo se dosta glodara, tako da tu je problem. Inače, nedostatak vlage, još ona to sve dobro podnosi, ali nadamo se da će se vreme promeniti, da će doći neka kiša ili sneg, pa da će se nadomestiti taj nedostatak vlage. Vlage ima do 20 cm, solidno je, jer pre 10-15 dana, pred samo novu godinu, pripremili smo sve za kukuruze, prvi put zatvorili smo vlagu, prešli smo se to spremačem, video sam da od ozgo i praši se, ali dole kad se malo dublje pusti da se ipak crni, ima vlage dole. Pa neka najava meteorologa do 15. februara koja se danas pojavila ovog četvrtka, 16. januarskog dana, kaže da nećemo imati padavina ozbiljnijih sve do 15. februara. Oko 10. je moguće neke februara moguće neke susnežice i snega. Pa ako tako bude, neće valjati, neće biti dobro. Možda očekuje nas onda najverovatnije sušna godina kao pre dve godine što smo imali onaj problem. Jer ipak bez obzira koliko ona u toku godine pala, osjetit će se ovaj nedostatak donje vlage. A koliko će dostajati para, posticaja, brige države za seljak? Brige države, faktički to su samo priče, skoro da i nema. Mi poljoprivrednici, mi smo najviše to osjetili na svojoj koži, obećanja i samo prazna obećanja. Sad se nagoveštava i da neće biti ni ovog za regresirano đubrivo, ni za regresirano gorivo, ni da će tek vidjeti šta će, možda neki posticaj za kreditiranje ili tako. Pa vidite, ja sam se čuo možda pre jedno 20 dana sa Urošom Davidovićem sa B92 i on je tražio sugestije naše poljoprivrednika šta mi predlažemo oko tih subvencija. Ja sam jedan od onih koji je protiv, tako sam i predlagao, protiv ovih direktnih davanja para. Ovo što su nam davali 6.000, neka 12-14 hiljada, ja sam protiv toga. Jer jako malo od tih para ide u poljoprivredu. Ništa poljoprivreda od tih para nije osjetila. Ona je kupio auto, ona je ono, jako malo u poljoprivredu. Ja sam imao predlog da te pare idu 6.000 da dobijemo naftu, drugi 6.000 da nam skinu cenu, na primjer da kažu 200 kg đubriva imate po hektaru po regresiranoj ceni, na primjer koja će biti 1.500-2.000. Imate vreću semena po regresiranoj ceni koja će biti 1.500 dinara, dok znamo da je seme sad od 5.000 do 7.000. Znači te pare, ti 6.000 da su nam rasporedili u đubrivo i seme, onda bi poljoprivreda, prvo država bi imala korist od toga, išli bi, bacali bi više veštačkog đubriva. Ovako ne, evo ja, konkretno ja neću pod kukuruza, imam nešto preko 100 jutara kukuruza, da sejem na proleće, neću kilogram đubriva baciti.